Ono što treba očekivati u budućnosti, to je da će u regionu opstati samo one naftne kompanije koje su dovoljno fleksibilne i koje su dovoljno dalekovide, u kom smislu dalekovide, da prilagođavaju svoje poslovanje novim očekivanjima koje nam se čekaju u budućnosti. Ja mislim da smo mi kao naftna industrija dosta spremni, čak u nekim segmentima i prednjačimo u odnosu na region. Mislim da s te strane nećemo